Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal Biker Baja. Danas pričamo o opremi. Ćao ljudi, još jednom, danas ćemo da pričamo malo o farmerkama, konkretno A-Pro farmerkama. Zašto njima? Zato što mislim da su one za odnos cena kvalitet najbolja opcija da se kupi na našem tržištu. E sad, konkretno šta je kod njih jako dobro, šta je kod njih jako loše, ako ima loške stvari, to ćemo kasnije proći, ali sad malo da pričamo unazad, da kažemo neki back story. Zašto farmerke? Znači, ako ste, da kažemo, malo iskusni vozač i ako imate, onako da kažemo, malo zbiljnu opremu, znate koliko je nezgodno i neprijatno kada, na primjer, odete na piće sa nekim ili odete da se vidite sa nekim, sednete na motor, naravno pre toga ste obukli vaš kombinezon, kožne pantalone ili šta god već imate, sednete na motor i zaputite se u grad. To će da bude jedno jako, jako mukotrpno iskustvo. Zašto? Zašto sam ja to radio i to više ne želim da radim nikada. Znači, kad ste pod punom opremom i kad se vozite po gradu, znači ne vozite nekim velikim brzinama, poštujete saobraćaj i sve ostalo što treba da radite, puno oprema je katastrofa, jednostavno spržite se, skuvate se, znojite se, smrdite, znači jednostavno nikako ne ide vam u prilog da vašeg ljubimca vozite pod punom opremom ako se vozite po gradu, znači neke kratke relacije. Ajde sad malo da pričam o ovim italijanskim farmerkama, znači kao što vidite ovo je A-Pro ispred mene, drugim rečima Always Protecting, to je pun naziv ove firme iz Italije i postoji poprilično dugo. Ono što je zanimljivo je što imamo dva modela ispred mene, znači imamo Falco model, to je ovaj plavi model, i imamo Ramp model, znači to je ova, kažemo, neka isprana, crna, plava varijanta. Razlike su minimalne, znači konkretno je razlika u šavu i u nekim sitnim detaljima, znači na farmerkama. Ono što je bitno, suština je ista, znači kvalitet materijala je apsolutno isti i ono što je jako dobro, što dobijete protektore sa strane, znači da vam čuva kukove, isto tako imate protektore na kolenima, tako da to je po meni jako, jako dobra varijanta. Što se tiče nekog fitmenta, u pitanju je loose fit, znači farmerka koja je bukvalno ravna, znači ne ide mu uz nogu, tako da ono što je dobro kod nje je što možete da upošljete vašu čizmu u nju ili van nje, znači bukvalno kako vi želite, znači možete da se igrate sa stilom i po meni ova farmerka izgleda jako lepo, pogotovo ova ramp varijanta, znači baš onako clean looking, baš je čista, klasična farmerka, bukvalno da nema ove protektore, rekao bi čovjek, ovo je najobičnija farmerka, znači u čemu je fora. Znači zaista dobijate, znači, umetke za protektore, protektori su jako kvalitetni, nisu oni, da kažemo, oni kartonski ili slični što su prisutno hrista, znači ono su gumeni, kvalitetni, debeli su, što isto jako bitno. Ono što mi se isto sviđa što dobijate, znači ovdje ovaj protektor za kukove, jedina mana po meni je što nema neko zadebljanje na guzi, jer ne de bože ako proklizate, znači može da se desi i da oderete guzu, ali šta se radi? Za 8.500 dinara dobro što dobijamo i ova dva protektora. Pored toga moram da priznam što mi se sviđa, na primjer konkretno na Falco modelu, je ovaj šav što ima bukvalno tri konca, znači neverovatno je da su odradili to. Zašto? Gledao sam neka testiranja na YouTube-u naravno, gdje su testirali na primjer običnu farmerku protiv moto farmerke i moto farmerka može mnogo veći pritisak gdje zdrži baš zbog tog šava, bukvalno, znači ne puca. Znači neće da se desi da se ispretumbate na motoru i da vam bukvalno farmerka pukne. Znači nema šanse, toliko su kvalitetno radili ove šave. Znači to je po meni veliki plus, isto tako Falco ima ojačanja i na kolenima, dok nažalost kod ramp modela nema, ali opet kažem, ja bih možda iskreno žrtvovao tu sigurnost zbog dizajna, znači po meni je ramp mnogo lepši model, mnogo čistiji, mnogo lepši izgleda. Isto tako, znači možete vidjeti i logo, znači ovdje imate Always Protect logo, znači kod ramp modela, a ovdje kod Falca. Jedino što mi se sviđa kod Falca konkretno je što, kao što sam rekao, znači dosta sigurnija, znači pantalona, imate ovaj jak šav, znači sa tri konca koje prolaze, stvarno nema greške. I sviđa mi se boja, boja znači je fenomenalna, baš onako ona duboka plava boja farmerke, što mi baš onako prija, moram priznati očima. Znači imate veličine od 32 do 56, 58, ako si ja ne varam, ako sam malo krupni vozač. Tako da slobodno se zaputite do Max Momenta, naravno tu je njihovo ljubazno osoblje koje će vas uvijek uslužiti kako treba, preporučiti vam veličinu, tako da ste uvijek što se toga tiče sanirani. Bukvalno nemate greške, odete kod njih, javite im se i
sve ostalo će oni da preuzmu. Poslušajte ih, oni stvarno znaju svoj posao i znaju kako treba da vam odrede veličinu. Znači, nemojte da uzimate farmerke koje su previše tesne ili previše široke, znači moraju farmerke da budu tačno knap za vas. Zašto? Da bi ovi protektori radili kako treba. Znači, bukvalno, ako vam nešto ne paše kako treba, protektori vas neće zaštititi, bit će jako, jako nezgodno. Dok sam ih nosio, znači, mogu da vam kažem da su jako udobne, imaju znači elastin, tako da, bukvalno, kada čučnete, nemate uopšte onaj osjećaj da vas nešto steže, znači, bukvalno, farmerka pliva sa vama. Isto tako, znači, sviđa mi se što imaju ovako malo širi, da kažemo, ili loose fit, jer možete bukvalno da provučete vašu čizmu kroz nju, tako da čizma može da bude onako diskretna, maksimalno da se ne vidi, ako nosite naravno čizmu, ako nosite klasičnu patiku, onda vam je apsolutno sve jedno. Što se mene tiče, topla preporuka, 8.500 dinara, nije skupo, sasvim je prihvatljiva cena za farmerku koja izgleda lepo, znači da podignete malo vaš stil na viši nivo. Tako da eto ljudi, to je bilo moje iskustvo što se tiče ovih A-Pro pantalona, definitivno ja imam par za sebe, znači to moram da kažem, znači jednostavno toliko su mi se svidjeli i sviđa mi se jednostavno priča da možete da nosite normalnu farmerku, normalan džins, da odete u grad sa motorom i da ne razmišljate o tome da li ćete biti zaštićeni ili nećete ako padnete. S ovim ćete biti zaštićeni, naravno nećete kao sa kožom, ali opet podići ćete vaš stil na viši nivo. Tako da eto, po meni ova farmerka, znači Ramp model, crna jakna, lepe kratke rukavice, TCX one patike koje ja koristim, to je to ljudi, znači bukvalno to je to, prava stvar. Isto tako bih želeo samo da naglasim da od 1. septembra Max Moment će da čisti svoje stare zalihe EXO 1200 i EXO 2000 kacige, tako da dok traju zalihe ljudi možete ih nabaviti po nabavnim cenama što je jako, jako, jako jeftino, idite, grabite dok su ostale vaše veličine, a jako je mala zaliha u pitanju, tako da eto, lupite like, zapratite me na Instagramu, isto tako ako želite da vidite još nekih modela ako ima, slobodno napišite u komentarima, to ćemo isto proći. Što se tiče mene, to je bilo to, veliki pozdrav za sve vas i veliki pozdrav za Max Moment, ćao!